Ok, snimamo. Dobre, čujemo se, znamo i ko je prednja, ko je zadnja kamera. Samo da startujem štoperice, excuse me, ipak čas treba konačno da traje, što kod mene baš i nije običaj. Dakle, klikera nema, e sad moram da vam skrenem pažnju na nekoliko stvari. Možda sam na neke od tih stvari skrenuo pažnju ranije. Prva stvar. Bilo je problema sa nekoliko snimaka iz električnih merenja zato što je frame rate bio loš. Kao što ćete videti kada okrenem kameru koja gleda ka instrumentima, kompletno je promenjen setup zbog toga. Problem je bio u kablu, jer sam imao mnogo dugačak kabel koji je vodio signal sa kamere, pa prenos nije bio dobar, pa je on reduce frame rate zbog toga. To je sada bi trebalo da je popravljeno. U slučaju da frame rate nije dobar ili da kvalitet nije kako tako pristojan, dakle, savršeno je jasno da nam uslovi nisu odlični, molim vas, neka mi neko od vas, bilo ko, ili preferably vaš delegat ili kako se već zove, dakle, neka mi pošalje mail, neka mi skrene pažnju na to da ja ne snimam dalje. Meni je Danilo Đoković, koji je sada kod nas asistent, odnosno kako se to već zove, saradnik u nastavi, ne znam ja, primljen je pre nekog kratkog vremena ili još možda nije primljen, ali će biti primljen. Dakle, on mi je skrenuo pažnju na to, te s toga molim vas, skrenite mi odmah pažnju da ne bih snimao dalje na pogrešan način. Dakle, sada izmenjen setup. Osim što je izmenjen setup, konačno sam izmenio svetlo, međutim, s ovim izmenjenim svetlom nisam prezadovoljan. Zato što imate gde ovde i ovde, što ja ne vidim, ali vi vidite refleksije koje ja potpuno ne vidim ovde, ali sa šta da radim, to je tako. Bolje je, nešto se bolje vidi, ja bolje vidim, flikera konačno nema, ali, kažem, ako ima nekih problema, javite mi tehničke probleme, ćemo otklanjati, učimo se još uvek svi za ovo. Gde smo sad? Ja sam vam prikazao li se žuove figure prostručni put, onda sam vam prikazao nešto što nisam očekivao da ću da vam prikažem, a to je automatsko merenje fazne razlike. A inače o tome imate čak jedan link na rad koji sam ja pisao gde se meri ta fazna razlika, frekvencijske karakteristike gde se meri. Čak ima neki filmića na to, to je bilo u Banja Luci pre recimo 2 ili 4 godine. Dakle, na nekoj konferenciji koja je međunarodna, ali nije zgodno da je tamo, pošto je jeftino. The point je da sam hteo da vam razjasnim malo detaljnije pojmove merenja faze i onoga što je implementirano u digitalnom osciloskopu koji vi koristite na lab vežbama i koji sam ja koristio u primjeru. Dakle, gledajte sad ovako. Šta je važno kod merenja fazne razlike? Važno je da razumete šta merite. Dobar broj ljudi ne razume šta meri kada meri faznu razliku. Šta je plus, šta je minus, da li fazno žuri, da li fazno kasni? Hajde da razjasnimo to once forever, da više nikad ne moramo da se vraćamo na to. Šta je pojma? Ja sam vam pretpostavio da imam signal V1, koji ima amplitudu V1, dakle kreće se od minus VM1 do VM1, i da je on sinusoidalnog oblika. Dakle, da sam ja podesio horizontalnu poziciju, poziciju horizontalne skale, tako da on prolazi kroz nulu. Hajde da vidimo šta znači podešavanje horizontalne skale, kada smo već to sredili. Dakle, sad bi trebalo, evo, vidi se lepo. Dakle, vidite šta mi je flikerovanje. Dakle, imate interleaving ovde, ovo vama izgleda da blinka, meni izgleda da ne blinka, ali to vam je izbijanje zato što su frekvencije refreshinga jednog i drugog ekrana različite i zbog toga imate takav ocij. Dakle, pogledajte gornji. Gornji, kad sam ja pritisnuo position, je pozicionirao trigger event, a to je uzlazni prolazak kroz nulu ulaznog napona, to je ovaj prvi kanal. Dakle, šta kaže meni? Meni kaže, ja ne znam da li vi to ćete moći da vidite, kaže ovako, type edge source external. Kako izgleda taj eksterni source? Ja mislim da on može da se vidi ako ja držim ovo 3 sekunde ili tako nešto. Trigger meni kad se drži 3 sekunde, nešto se ne vidi, očekivao sam da će da se vidi. Dakle, u svakom slučaju imate da vam je trigger event uzlazni prolazak kroz nulu kanala 1. Čekaj da probam još jedno. Ili se meni drži 3 sekunde, nešto se drži 3 sekunde, ne znam tačno. Trigger meni. Evo ga, yes. Dakle, meni, bio sam u pravu. Inače, to ne postoji nigde u menu, ili postoji negde sakriveno, rekao mi je Ivan, koji je prodavac Tektronixa. Dakle, kako ide cela stvar? Evo vidite, uzlazna ivica i vidite trigger signal. Dakle, trigger signal je vrlo čvrst, dakle, nije nikakav problem za to. Šta je bilo kada sam pritisnuo level? Tada se prikazalo nešto što ja zapravo i ne vidim, a to je, vidite ovde ova strelica, a to mi je bio, evo vidite sad kad pritisnem,
to će se pojaviti posle 3 sekunde valjda, ajde pojavi se već jednom, sad ko za inat neće da se pojavi, dakle to je trigger level. Dakle, zašto se ne vidi trigger level? Zato što je tako podešena cela stvar da vam je trigger level izvan ekrana. A kada pritisne meni i kada ga držim, prikaže vam se trigger signal i evo ga, valjda je ovo level. Dakle, tu negde se nalazi taj level i ovde je trigger event. Dakle, vama je uzlazna irica sinusoide, uzlazni prolazak kroz nulu sinusoide, osnov za triggerovanje. Pogledajte donji dijagram. Donji dijagram, dakle, ja sam doveo iste signale na analogni i na digitalni osciloskop sada. Dakle, malo sam promenio setup da ne bude više onakav kakav je bio. I sve treba da uradim, treba da dovedem da su slike iste. Evo ovako, to je taj horizontalni position. Dakle, kako se podešava da je jedan signal sinusoida? Evo, sad je mala amplituda sinusoida, sad je velika amplituda sinusoida. Dakle, samo podešavanjem horizontalnog positiona vi postižete to. Šta je trigger event? Vi kod analognog osciloskopa, za razliku od digitalnog, vidite. Zato što kod digitalnog imate roll, dakle vi snimate što snimate, snimite jedan frame pa prikažete, aha, sad ću da ga sinhronišim, sad ću da prikažem, ali ja imam zapamćene prethodne objekte. Ovde kod analognog nema. I evo vam ga trigger event. Dakle, trigger event se desio ovde. Na kanalu 1 ili na eksternalu se desio prelaz na gore i tu je počelo iscrtavanje. Dakle, vi imate kod analognog osciloskopa vrlo jasan trigger event. Evo, pogledajte, ja mislim da je to sad krajnje jasno šta je. Međutim, nama odgovara da prikažemo više perioda i pre i posle i onda ću da uradim ovakav position, dakle da signal velike amplitude prolazi kroz nulu, kroz korijerni početak, dakle da ima rising edge, rising zero crossing, kako se, ajde prevedite na srpski, rastući prolazak kroz nulu, uzlazni prolazak kroz nulu, da, tako je. U ispitnim zadacima se to zove uzlazni prolazak kroz nulu u nulu. Sada su vam jedan i drugi dijagram koliko to može biti isti. Zašto nisu potpuno isti? Zato što ovaj 250 mikrosekundi per division, a ovaj je 200 mikrosekundi per division, zato što donji osciloskop je stariji mnogo, nekih 30-40 godina od gornjeg, pa je tada bila takva moda, bile su podele 0, 2, 5, pardon, nije 0, ne može biti 0. 0, recimo 1, 2, 5, 10, a sada je 1, 2, i po 5, 10. Dakle, to je ta razlika u modi koja je dovela do razlike između gornjeg i donjeg ekrana. Dakle, gde smo sada? Eto, sad je bilo super da ostavim da pričam ja, a da gledate osciloskope. Dakle, evo ga napred. Evo ga napred. Ja sam podesio V1 i šta mi je ovo? Ovo mi je centar, dakle, koordinatni početak na ekranu osciloskopa. Ja sad merim fazno kašnjenje phi, signala 2 u odnosu na signal 1. Da li ja vidim da signal drugi kasni fazno? Pa vidim. Kako? Pa oni su bliski po fazi, ovo je malko kasni, malko kasnije prolazi kroz nulu. Šta to znači malko kasnije prolazi kroz nulu? Hajde prvo da vidim. On ima V2 koji je Vn2 sinus omega 0 t minus phi. Ako bi phi bilo jednako nuli, onda bi oni bili u fazi. Dakle, bili bi istovremeno bi prolazili kroz nulu i istovremeno bi bio uzlazni prolazak kroz nulu. Međutim, ako phi malo poraste, bude jedan stepen, kako će tada da izgleda? Ovo će vam biti V1, ovo će vam biti V2 i on će proći kroz nulu jedan stepen kasnije. Dakle, ako je ovo omega 0 t, ovo ovdje će odgovarati jedan stepen. Dakle, to je onaj minimalni deo. I sad to možete da terate. Međutim, šta je problem? Problem je što ovi signali V1 i V2 se tretiraju kao periodični signali. Oni su takvi od velikog praska još malo ranije, što nije bilo, do velikog šta god bilo, jednog dana kad god bilo, tada neće biti pa neće baš mnogo da se sekira. Dakle, u svakom slučaju, to su periodični signali, oni se ponavljaju. Prema tome, ja merim ovaj uzlazni phi u odnosu na ovaj uzlazni prolaz ili u odnosu na ovaj. Ovde bi bilo 2pi plus ovaj fi od ovde. Dakle, ako je ovo fazni stav fi, ovde će biti 2pi plus fi. Prema tome ja moram da imam neke granice, pošto ću svaki put imati beskonačno mnogo uzlaznih prolazaka kroz nulu signala V2. I onda kažem ovako, čekaj polako, da se malo ograničim, da se umerim u svemu tome. I ja kažem ovako, pošto je sve shiftabilno za 2pi, pošto se sve ponavlja 2pi u fazi kasnije i ranije, i to od plus beskonačnosti do minus beskonačnosti beskonačnog puta, i to prebrojivo beskonačnog puta. Dakle, ja ne mogu baš, nisam ličan pisanju tih slova, mada sam školovan kod njih malo, alef nula.
Koliko imate tih uzlaznih i silaznih prolazaka kroz nula, alef nula? Alef nula, sjetite se toga, Georg Cantor. Kontinuum, hipoteza. Da li vam je C, kardinalni broj kontinuuma 2 na alef? Ja nisam siguran da pišem alef kako treba, nula. Dakle, da li je to tako? Pa onda Koen koji uskače u celu priču. Zato ovo je priča iz matematike, to neću ja da vam predajem, ali je mnogo zabavna priča jer je mnogo zabavnih stvari bilo vezano za to. Dakle, to su problemi paradoksa beskonačnosti kojih ima. Dakle, pojenta je od tih beskonačno prolazaka kroz nulu. Koji su meni bitni? Ja gledam jedan uzlazni prolazak kroz nulu. U odnosu na taj uzlazni prolazak kroz nulu, ja od drugog signala gledam uzlazni prolazak kroz nulu. Ali, taj uzlazni prolazak kroz nulu gledam na opsegu gde je ovde omega 0 t, ovde vam je 0. Ovde sam odesio da mi je od 2,1, na primjer, uzlazni prolazak kroz nulu. I onda gledam na intervalu koji je 2pi, a on neka bude od minus pi do pi. I konkretan slučaj koji imate na ovoj tabli jeste da imate ovde negde pi, da vam je od 2 uzlazni prolazak kroz nulu ovde u fi. Dakle, ja mogu da kažem da V2 fazno kasni u odnosu na V1 za fi. Ok, dakle, sad je u pitanju fazno kašnjenje. Prema tome, ovo fi koje vidite ovde je mera faznog kašnjenja V2 u odnosu na V1. A zašto je vama to sve pričao? Dakle, prvo ovako, sve je shiftabilno za 2pi, to je nešto što treba da znate, da razumete. Dakle, vi na svaku fazu možete da dodate 2pi, dobijete isto. Na svaku oduzmete 2kpi, dobijete isto. Dakle, potpuno sve je. Dakle, moje pitanje je, gde sad ja gledam isti event? Gde je to jednako? Gde su oni isti? Oni su isti, ja redukujem my range na opseg minus pi do pi. Gde sad ovde postoji i slučaj kada je jednako pi? Da li ćete ovde da stavite ili ćete ovde da stavite, zavisi od slučaja. Ja tu moram da priznam da nisam dostao. Nekad mi je lepše da stavim na minus pi, nekad mi je lepše da stavim na pi. Pa mi onda to više odgovara. Da stavim ovde. Prvo mi je. Međutim, ne mora da znači. Dakle, ovo možda postoji nekakav standard gde ide jednako, gde je manje jednako, možda ne postoji standard, to da besta moj knowledge, nekad kažem mi je zgodnije da teram da mi je pi included, nekada da je minus pi included, zavisi od slučaja. Mogu da vam i objasnim konkretne slučaje, ali bit će previše da pričam. Dakle, šta je moja suština? Šta je suština ovoga što pričam? Ovo gore je fazno kašnjenje fi 2 u odnosu na vi. Ok, event, same event, dakle, ja sad gledam, event, šta je event? Uzlazni prolazak kroz nulu signala, V1. Šta je the same event? Uzlazni prolazak kroz nulu signala V2. Ovde je nula, ovde je nula, naponski nivo. I njihovo rastojanje, ovo, je fi koliko V2 kasne, odnosno na V1. Kada bih ovde stavio plus, bilo bi koliko fazno žuri. Dakle, na ovaj način, to što merim kad je pozitivan broj, to je fazno kašnjenje. Sledeće pitanje kaže ovako. Hajde vidimo šta kaže osciloskop, zbog čega sam ja uopšte ušao u ovu priču. Osciloskop kaže, menjamo sad scenu, hajde režija. Režija je promenila scenu, režija, to sam naravno ja. Dakle, režija kaže ovako. Šta ja mogu da merim ovde? Ja mogu da merim, kaže phase CH1 minus CH2. I to je minus otprilike 30 stepeni. 30 stepeni, prilike. Sad, ja ću ovde da napišem, dakle, CH1 minus CH2. I to je phase. Šta je to? I kako to mi merimo? Da li može da se meri nešto drugo? Da li može da se meri CH2 minus CH1? I da li to uopšte treba meriti? Dakle, koja bi funkcija toga bila? Mežem. CH1. Šta mogu da merim? Motamo. Delay, ne, phase, evo ga phase. I kaže ovako, CH1 minus CH2, može. CH1 minus mat, mat nemam definisan, prema tome doesn't apply. Dakle, CH1 minus CH2 to je jedina varijanta i to je minus 30 stepeni. E sad, ulazimo u zonu nepoznatog. Dakle, ja sada ću da uradim measure i to će da bude CH2.
Šta mi CH2 nudi za merenje faze? Ajde, vrtimo ovaj multifunction button, gledamo ovde negde faza, face, evo ga, klik, CH2 minus CH1, klik, CH2 minus CH1, ubijem, i kaže 30.1, dakle, vidite u čemu je razlika. Dakle, jedan i drugi su oko 30, samo je jedan sa plusom, drugi je sa minusom. Šta znači te razlike faza i kako je to? Evo ovako. To je ono što vas zbunjuje, ja mislim, od osnove elektrotehnike, mislim da to sistematski napravljeno pogrešno. Dakle, pogledajte ovo. Ja sam, kada sam definisao fazno kašnjenje, V2 u odnosu V1, ja sam izabrao V1 kao referencu. To je bila D referenca, to je bila set. Dakle, mislite engleski da ste učili, da ste, ja sam se potpuno iznenadio. Kako idu članovi? Set, onda D i A. Ovo nije engleski, ovo je legalese. Šta je legalese? To je pravnički jezik. Ako gledate patente, u patentima imate set. To je extremely definite article. Dakle, on vam kaže, specificira vam, to je rečeni, dakle, d na kvadrat, otprilike. Dakle, baš taj, nijedan drugi. Dakle, šta je bilo? Dakle, the point je da je ovde, ovo CH1, dakle, ovo je set, dakle, to je extremely defined početak merenja faze. Međutim, ne mora da bude tako. Možete da imate ovako. Imate neki događaj, nekde. I onda posmatrate prvu fazu, i to će biti događaj event 1, a to je gde vam V1 uzlazno prolazi kroz nulu. A onda imate event 2, gde vam V2 uzlazno prolazi kroz nulu. Dakle, to je relativno letalna cena. I to je event 2. I sad što vi pogledate, kaže ovako, ovo mi je rastojanje koje se zove teta 1. Ovo je rastojanje koje se zove teta 2. I šta mi ono meri, kaže, kako kaže, samo da ja pročitam ponovo, phase CH1, phase CH1 minus CH2. To je jednako, dakle ja ga definišem sada kao teta 1 minus teta 2. A phase CH2 minus CH1 ću da definišem kao teta 2 minus teta 1. Ok, got the point. Dakle, šta je to? Od nekog trenutka koji je zajednički za jedan i za drugi signal, ja gledam event. Šta je event? Nešto što je karakteristično na signalu. Naprimer, uzlazni prolazak kroz nulu. Zašto uzlazni prolazak kroz nulu? Zato što uzlazni prolazak kroz nulu je najbolje nešto što možete da izmerite kod sinusoide. Zato što ovde sinusoida tupa. Pa da li ćete da mašite ovoliko ili ovoliko, gde je maksimum, teško ćete da odredite. A prolazak kroz nulu se lako odredi. Imate horizontalnu osu i gledate presek, tu je najveći nagib i tu je najmanja greška očitavanja. Zato je prolazak kroz nulu dosta zgodan. I onda, gledate taj event kod kanala 1, a onda gledate taj isti event kod kanala 2, ali u zoni koja je plus pi, minus pi daleko. I onda napravite razliku. Ako napravite razliku teta 1 minus teta 2, tada imate šta? Tada imate fazno žurenje kanala 1 u odnosu na kanal 2. Je li tako? Koliko, pardon, tada imate teta 1 minus teta 2, ne, tada imate upravo suprotno, dakle imate, teta 2 će biti veće, teta 1 će biti manje, prema tome, ako je ovo pozitivno, šta se događa, imate fazno žurenje kanala 2 u odnosu na kanal 1, odnosno fazno kašljenje kanala 2, ja bar tako mislim. CH2 minus CH1 je teta 2, dakle faza ova 2, minus 1, ona će biti pozitivna. Može biti da će ispadne obrnuto, sad ćemo da vidimo. Samo da vidim šta se događa. CH2 minus CH1 je pozitivno, da, CH2 jeste, to je veće, i to je fazno kašnjenje kanala 2. Dakle, CH2, ovo je kašnjenje. CH2 u odnosu na CH1. Dakle, koliko kasnije se pojavi ovaj uzlazni prolazak, to je to. A ovo će vam biti žurenje CH2 u odnosu na CH1.
E, sad mislim da je jasno. Dakle, tačno je, ali sad da vidimo, da pokušamo da vam to demonstriram. Dakle, najsigurnije vam je u ovakvim situacijama da vi probate to i da vidite šta se događa. Dakle, ono što bih želao da vidite, ali nisam siguran da možete da vidite, zavisi od rezolucije kamere, ali sam stvarno uradio najbolje što sam mogao sa raspoloženim sredstvima, ovde piše phase CH1 minus CH2 i to je pozitivno. Šta to znači? To znači da CH2 ima veću fazu, da je odleteo dalje nego CH1. Prema tome, on kasnije za fazu. Dakle, on kasnije se razvija u odnosu na CH1. A šta je sa CH1 minus CH2? Evo ga, CH1 nalazi prvi, CH2 ima veću fazu uzlaznog prolaska kroz nulu, kad nađete razliku te dve faze dobijete negativno. Dakle, to se potpuno slaže sa onom gornjom slikom gde sam uveo tetar 1 i tetar 2. Dakle, to je ono što sam hteo da vam skrenem pažnju sada. Dakle, hteo sam da vam pokažem kako, sad da promenim, režija, evo ga, režija tabla, dakle, režija tabla kaže, hteo sam da vam pokažem kako se fazna razlika može definisati, kako nema smisla da pričate o 3pi pola faznoj razlici, ima smisla da pričate nešto što je u zoni minus pi do pi, pa da li uključujete pi ili uključujete minus pi, to je about up to you. Dakle, u principu, vi možete da stavite i ovdje jednako, međutim, neće lepo da izgleda. Jer da li ste vi rekli da je fazna razlika minus pi ili je pi, oni su potpuno ista stvar, oni su u protiv fazi, pošto je faza shiftabilna za 2pi. Tako da to nema razlike. Sad sam baš dok sam predavao ovo, razmišljao o tome šta je pametno tu da se uradi i zašto ja koristim i jedno i drugo. Gledam kako mi slika lepše izgleda. Jer i jedno i drugo faza, minus pi i faza pi praktično znači isto. E, ovo je bila priča oko faze. Zašto sam vam to pričao? Zato što to setio sam se, to je Duli i Vlada su me setili, da je to bila silna muka sa studentima ranije, na onom prvom kolokvijumu koji vi nećete ni imati, nego ćete imati samo drugi kolokviju, jer ovaj pojam nisu razumeli. Ja mislim da je sada to isceđeno Scott Kraljević Marko su u Drenovinu, da više ne postoji ništa što bi moglo da bude sporno u ovoj oblasti. Dakle, sad vam je jasno šta vi merite. Dakle, vi gledate jedan trig event, na primer, uzlazni prolazak kroz nulu, i isti takav trig event na drugom signalu. Zašto je nula zgodan? Da li vi možete da gledate maksimum? Možete da gledate maksimum, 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 mi se teško meri. Da li možete prolazak kroz 50% amplitude? Možete, ali se tu mnogo teže meri. Morate da merite amplitudu, da znate gde je 50%. Nula je uvek nula, ona je najbolja i pritom imate tu najveći nagib sinusoide, pa najlakše to možete da merite. Eto, ovo je malo moja zona, pa sam zato bio passionate about this, zato što mi ovo, nekih 15 godina sam radio istraživanje u toj oblasti, kod korekcije faktora snaga. Ovo je jedan način za merenje. I šta vi merite? Vi merite vremensko rastojanje od ovde do ovde. To je t fi i vama je fazna razlika jednaka 2 fi, t fi kroz t, odnosno fi je jednaka 360 stepeni t fi kroz t. To je to. Bitno je da vi uvek u konkretnoj situaciji znate da se snađete šta je to, šta tu fazno kasnije odnosno na šta. Jer tu vas ljudi iz šibicare, neko podrazumeva jedno, neko podrazumeva drugo. Morate prvo da se poravnate po definiciji šta zapravo ta fazna razlika znači. Da li koliko kasnije ovo za ovim ili ono za ovim. I onda posle toga sve je jednoznačno i prvo jasno. Ovo je bio jedan način merenja. Međutim, drugi način merenja su ovi sažuve figure koje su zapravo tema današnjeg predavanja. Ajde se vratimo nazad. Ja ću vam sada malo na tabli nacrtati šta sam ja zapravo uradio. Dakle, ja ću da uradim kod digitalnog osciloskopa. Dakle, šta sam promenio u setupu? Prvo, setup je premešten, ovde pozadi više ne vidite lemilicu, a ne vidite ni računar ovo ovde, računar koji snima ovo. Međutim, the point je da sam prikazao, zakačio sam još dve sonde, pa imate istu sliku i nanogram na digitalnom osciloskopu. Tako da možete da ih poredite. Digitalni osciloskop kaže utility, display, format, xy, ba, evo li se žuva figura. Dakle, ja imam zavisnost vremenskog napona V1 u odnosu na napon V2. Šta uradim kod analognog? Ja menjam podelu vremenske ose, prolazim kroz čudne opsege i evo nas ovde. I onda bi ovde bilo zgodno da podesim nulu. Šta znači podesiti nulu? Evo ga podešavanje nule, to inače kod novih osciloskope ne morate da radite, ali kod starih kojima je automatsko podešavanje otišlo, to morate da uraditi i sad imate istu sažuvu figuru i nejednu miru u slučaju. I u zavisnosti od frekvencije,
zavisi će vam fazni stav i vidjet ćete kolika je razlika faza. Dakle, ako ja spustim frekvenciju i kaže ovako frekvencija, koliko je 1 kHz, sad ću staviti nešto što ću kasnije da vam stavljam, to je 1, ali to neće biti kHz, ne, što sam ovdje pritisnuo, samo sekund. Gde je ovdje cancel, ja ne vidim odavde. Ajde ovako, neka bude 1 milisekunda, to je to, evo ovako, nećemo period, nego ćemo frekvenciju, neka bude 1 Hz. Dakle, ko što vi vidite, e, pogledajte šta se događa sad. Pogledajte šta se događa s 1 Hz. Vidite kako vaši signali su se pretvorili u tačkicu koja leti i ona prilike vam opisuje y jednako x osu. Ja ne moram da idem na 1 Hz, mogu da malo to napravim da lepše bude vam vidljivije, posle ćemo se vratiti na 1 Hz, da bude koliko, neka bude 100 Hz. E, na 100 Hz vidite kako se faza promenila. Vidite kako je odjednom, zapis za fotelju, dakle, kako vam je odjednom suzila se vaša elipsa i liči otprilike na y jednako x. Aha, koliko je to? 100 Hz. Ajde sad da napravimo nešto sa blinkanjem, nešto između, to je 10 Hz. Dakle, koliko je frekvencija? 10, 1, 0 Hz. E, evo. Sad imate još bolje y jednako x i imate blinkanje. Prema tome, vidite da na ovaj način može da se meri faza. Čekajte, polako, kako to znači da se promenila faza? Pa evo, pogledajte. Šta vidite od signala? Vidite dva signala? Ne, vidite jedan signal. A zašto vidite jedan signal? Pa zato što se dva signala poklapaju. Dakle, ajde da vidimo to kod digitalnog osciloskopa, to će da bude još jednostavnije. Display, format će da bude yt i elk. Ups, šta se ovde vidi? Ovde se ne vidi ništa. Zašto se ne vidi ništa? Zato što podelo vremenske ose nije dobro. Evo mi podelo vremenske ose. Vidite dva signala koji se poklapaju. I zbog toga imate ovo kod analognog osciloskopa. Vidite razliku analognog i digitalnog osciloskopa. Kod digitalnog vidite sinusoide, ovde vidite neko blinkanje. To je pitanje persistencije koju ne možete da podešavate kod analognog, ali možete kod digitalnog osciloskopa. Dakle, hop, ne idemo na zonu visokih frekvencija, upravo suprotno, idemo na zonu niskih i ovde ćemo da napravimo format da bude xy i evo ga, ups, što se ovde događa? Što se ovde buni? Dobro. To je to, da li sam nešto promenio, ne znam. To ćemo da vidimo. Dakle, to je to. I ajde da vratim samo frekvenciju, pa ćemo da sredimo to. Frekvencija, ne period, nego frekvencija, da ide na 1 kHz, 1 kHz. Evo, kHz, a, sorry. Sve se vidi kako treba. Dakle, jedan signal, drugi signal, ovde se onda sve u redu, imamo sinusoidu. Dakle, vama sinusoidu, imamo elipsu. Dakle, sinusoidalni su signali na jednom i na drugom ulazu, ali imate nešto što vidite na ekranu osciloskopa, to je međusobna zavisnost na dva napona. Hajde sad da vidimo koje je to kolo i kako je to međusobna zavisnost na dva napona. Čekaj, sad ne morate da gledate mene da obrišem tablu, mogu da obrišem tablu i bez vas. Dakle, evo, desna tabla da se bude za sva zamenjena. Evo ga. Ima li pitanja? Dok ja brišem tablu, to je odlično vreme da se iskoristi režijski i medijski, da vi postavljate pitanje, odgovarate, dobacujete, pohvatate beleške i šta sve ne. Evo nas. Ovo je sad opisano. Ja mogu da promenim prikaz slike. Vi ste uđu vremena gledali dve elipse. Dakle, evo napred, jedna tabla kao što vidite obrisana i gde se nalazimo sad. Dakle, šta ja sad gledam? Ja sad gledam x versus y. Prvo pitanje, koje je kolo? Odakle v1 i v2? Odakle? Pokazat ću vam možda poslovi. Ajde da vam pokažem sada, da ne bude da me toliko baš mrzi, odavde. Ovo je vaš setup. Dakle, vaš setup se sastoji iz jednog otpornika i jednog kondenzatora i četiri sonde koje se zakačuju. Dakle, kao što vidite, to što sam je bilo potrebno 4 minuta, a počeo sam sa pretpostavkom da će mi biti potrebno sat da to napravim. Dakle, odakle V1 i V2? Čekaj, to mi zaista ne treba, ovde je stolica.
Oni potiču od toga što je V1 iz generatora signala. Dakle, ovde je plus V in i to vam je V1. Tu mi se kače dve žute sorte, dakle, to mi je V1. Onda imamo ovde jedan otpornik, ovde imamo jedan kondenzator. Otpornik će da se zove R, kondenzator će da se zove C, a ovde ću da berim napon V2. I napon V2 će da kasni za naponom V1. Dakle, V1 je to the best of my knowledge x, V1, ću da stavim na x osu, V2 ću da stavim na y osu. Da li grešim ili ne grešim, kako ću da vidim? Ovo je čisto zanatska fora koju nećete naći u knjigama. Dakle, da promenimo sliku. Šta smo radili sa frekvencijom? Sa frekvencijom, kaže, frekvencija je 1 kHz, ovde su baš puno kablova. Ja ću frekvenciju da promenim i stavit ću 100 kHz. I šta sam dobio? Dobio sam horizontalnu crtu, gde za V2. Dakle, očigledno, pošto je horizontalna crta, y osa ima napon koji je blizak nuli. Sad ćete da vidite u čemu je reč. Samo sekund, 1 kHz. Evo, vratili smo se na sinusoide, sad ne smijem da zaboravim da vratim režiju na napred. U čemu je problem? Koliko ovde impedanse? Ovde mi je impedansa R, dakle Z, R, kompleksna je jednako R. C, C je kompleksno, uvijek je jednako 1 sa J omega C. Kada vam omega ili omega 0 poraste mnogo, vam ovo ZC padne na nulu i kondenzator se ponaže kao kratac form. I onda vam je V2 na nulu. Zato sam ja namerno podigao frekvenciju da vidim da slučajno nisam obrnuo i x, y. To je sitna zanatska fora meračka, kako ćete da vidite da li to što radite ima ikakvog smisla. Testirate ga za neki ekstrem koji sigurno znate šta radi i onda vidite da li je to što treba. Dakle, kakvi su dijagrami koje ste videli u ove elipse? Ove elipse su ovde vam je na vertikali nacrtan V1, na horizontali vam je nacrtan V2. Upravo suprotno. Dakle, na horizontali je V1, dakle V2 je ono što se prigušilo, dakle V2, dakle to je V2 je y, ovde V1. Dakle, što sam i napisao, dakle sad je sve u redu. Ok, to je to. Zbog takvih grešaka i lapsusa smo i ponovili. I sad šta smo dobili? Dobili smo nešto što izgleda ovako, kao lepsa. Ajde probamo da nacrtamo to da iz V1 i V1. Pogledajte sada napon V1. Ajde sad ovako. Da biste lakše gledali šta je V1 i V2, ja ću sada V1 da vam pocrvenim. Koristim nešto što je prednost table bele. Sad mislim da lakše možete da pratite šta je to napon V1. To je V1. Sad kaže ovako, imam uzlazni prolazak kroz nulu V1. Dakle, koliko je V1, V1 i 0? Koliko je V2? Evo ga ovde. I ovo će biti tačka 1, koju ću to označiti. Dakle, V2 je nekakav N. Ovde. I to će biti tačka 1. Dakle, ja sam uzeo ovo rastojanje šestarom pa sam preneo ovde. Sjetite se radosti osnovne škole ili srednje ili koje već, ako ste još uvek uče škole. Ili su šestari izbacili zato što je to suviše naporno. Onda sledeća tačka koja može da bude interesantna je tačka kada mi je V1 u maksimum. Da li mi je to za nešto interesantno? To za sada mi nije interesantno. Šta će da mi tada bude sa naponom V2? Ništa, vedimo. Šta bi se bilo potencijalno interesantno? Samo ovako. Da ništa hoće da vam kaže. Ovaj silazni prolazak kroz nulu će takođe da bude interesantan, međutim ne bih baš njega odmah da kačem sa 2. Ja gledam ovako. Neka je fi ovde. Ovde se nalazi. Dakle, meni kada je prolazak kroz nulu po V2, dakle kada mi je V2 jednako nulu, tada mi je V1 gde? V1 mi je u ovoj tački ovde. A tada mi je V1, Vm1 sinusoide. Dakle, evo je tačka, tu ćemo tačku da zovemo 2, tačka 1. Ovde će biti koliko je V1, ovde će biti koliko je V2. Dakle, tačka 1, V1 je bilo 0. Koliko je bilo V2? V2 je bilo jednako. V1 je 0. Koliko je omega 0t? Omega 0t je 0. 0
sinus minus fi, znači minus vm2 sinus fi, minus vm2 sinus fi. Druga tačka, koliko je u drugoj tački faza? Čekajte, mogu još i to odgovoriti. Ajde sada, ovo je malo neplanirano, da napišemo to negde gde mi neće zabrljati sliku. Dakle, tačka 1, tačka 2 i tako dalje. Ovde će biti, ne, prvo ćemo da napišemo fazu, dakle, ovo je omega u 0 t. Ovde ćemo da napišemo V1 i onda ćemo da napišemo V2. Ovako nastaju predavanje. Dakle, omega 0 t u tački 1 je 0. Koliko je V1? V1 je 0. Zamenite da omega 0 t je 0. Koliko je V2? Minus Vm2 sinus fi. Minus Vm2 sinus fi. Zato što je sinus od minus x jednako minus sinus x, jer je sinus neparna funkcija. To je to. Kad smo to prepisali, gornju tabelu možemo da obrišemo, jer nam ne smeta. Sledeća tačka je kada je ovaj sinus omega 0 t minus fi 1 puno. To je ovde. Tada mi je V2. Tada mi je fazna razlika. Tada mi je faza fi. Koliko je V1? Omega 0 t je jednako fi, dakle to je Vm1 sinus fi. Koliko mi je V2? V2 mi je jednako fi minus fi je 0, sinus od 0 je 0, to je to. Onda što imamo sledeću tačku? Sledeća tačka je, recimo, ovo, dakle, ovo je bila tačka 2. Ovu ovde tačku možemo da zovemo tačka 3. Tačka 3, omega 0 t je pi pol. Koliko je V1? V1 je Vm1. A koliko je V2? V2 je Vm2 sinus pi pola minus fi. Ups, nego to je Vm2, ja ću da ga tako napišem. Vm2 sinus od pi pola minus fi. Posto ćemo da vidimo koliko je to. Dakle, da ne izmišljam sada tačno koliko je, da, to je izvesno nekakav kosinus, ali to je kosinus, to će biti plus kosinus fi, ajde. Dakle, mogu čak i da napišem sada, ajde. I onda sledeća tačka, tačka 3. Šta je tačka 3? Tačka 3. Ovo mi tačka neće biti mnogo važna. Ova tačka će mi biti važna. I šta će mi još biti važno? Biće mi važno, ovo će biti samo za naloženje Vm1. Nemo misli. Tačka 3. Šta je tačka 3? Tačka 3 je kada je... tačka 4. Ovde maksimum. Dakle, to neka bude tačka 4. U tačka 4 je maksimum, kaže sledeće. Aha, meni je sinus omega 0 t minus fi jednako pi pola. Dakle, sinus, pardon, omega 0 t minus fi je jednako pi pola. Što će reći da je fi jednako omega 0 t minus fi pola. Dakle, odnosno, ne treba mi to, nego mi treba koliko omega 0 t. Kako omega 0 t minus fi da je jednako pi pola, bitno mi zbog argumenta je ne interesuje ovo omega 0 t. Znači, omega 0 t je jednako pi pola plus fi. Dakle, koliko će biti V1? Dakle, omega 0 t je jednako samo pola. Zapišem to, pi pola plus fi, pi pola plus fi. Ovo će biti V1, Vm1, sinus od omega 0 t plus fi, tako. Sinus od pi pola plus fi. Fi je nepoznata faza, dakle pi pola plus fi. To će nam posle za neke identifikacije biti potrebno. I onda šta je sa V2? V2 će da bude jednako Vm2. Zato što je omega 0 t minus fi jednako pi pola. Evo ga ovde piše, pomoćni rezultat. Onda sledeća tačka je zero crossing od, i to je ono što mi je važno, to će biti tačka broj 5. Čekaj, ovo je bila tačka 4. 1, 2, 3, 3, 3.
umori se čovjek, ovo nije baš osobito zanimljivo, ovo će biti tačka 4. To mi je razumim. Deli mi vaše osjećanje da mi je zanimljivo. Dakle, tačka 5. Tačka 5 vam je silazni zero crossing napona V1. Koliko vam je omega 0T? To vam je omega 0T jednako pi. Dakle, ja sad tražim karakteristične tačke. Zero crossing je minimum i maksimum na polba napona. I onda gledam što mogu da izvučem iz njega. Dakle, koliko mi je V1 u tom trenutku? 0. A koliko mi je V2 u tom trenutku? V2 u tom trenutku mi je V1. I ovo je dosta dobro. Dakle, tačka 1. Hajde se da vidimo gde smo bili u praksi. U praksi smo bili tačka 1, nju smo ucrtali. Tačku 2 jesmo ucrtali. Gde je tačka 3? Tačka 3 mi se nalazi u maksimumu V1. U maksimumu V1 će da bude od prilike ovde. Ovo je V1, a ovde će biti minus V1. Ovde mi neka mi bude, ovo se malo nezgodno ovako, promašim odnose, onda ne ispada lepa slika. Dakle, ovde će biti Vm2, a ovde će biti simetrično minus Vm2. Gde smo se kretali? Od 1 do 2. To je bilo poenta. Onda, gde je tačka 3? Tačka 3 se nalazi na maksimumu po x-u, dakle, to je Vm1, to je ovde. A koliki je tada y? On je Vm2 sinus pi pola minus fi. Da li ja to mogu negde ovde da odredim? Da. To je ovde. Nalazi se nešto ispod maksimuma po dvojici. Maksimum po dvojici, čekaj ovako, ovo je bio maksimum po 1, maksimum po dvojici je, ne brinite ništa, znaći ćemo se. V2 je opadao, samo sad sekundu da ne napravimo neku zabludu sada koja će da nastane problem. Dakle, 1 je bila tačka V2, aha, dobro, V2, ko je rekao da je V2 pozitiv? Eto vidite kako jedna greška napravi problem. Dakle, jedna greška je napravila problem, sad ćemo samo da promenimo flowmaster, da me ovaj koji ne piše više ne nervira, počinjemo sa novim flowmasterom. Dakle, kaže ovako. Eto, vidiš šta je prednost predavanja koje su online, koje nisu online, koje su uživo. Neko bi mi dobacio. Dakle, trenutak nula, koliko je V2 minus Vm2 sinus fi, to se nalazi ovde, na primjer. To minus Vm2 sinus fi je čak neki prilično od prilike ovde. Dakle, ovo je tačka 1. Dakle, tačku 1 sam bio pogrešno sve vreme nacrtao, sad smo pogrešno. Onda, sledeća tačka je, dakle, da je, to je ovako, 0, V1 je 0, dobro, V2 je minus M2 sin svi, minus M2. Druga tačka je, da je ovo je 0, T jednako fi, Vm1 sin svi, to će biti od prilike ovde, to će biti druga tačka, V2 je 0. Sledeća tačka je Vm1, Vm2 sinus pi pola minus fi, to će biti od prilike ovde. Onda, sledeća tačka je, da mi je Vm2, evo ga, a onda će ovde biti Vm1 sinus pi pola plus fi, sad ovde, pošto je blisko 45 stepeni, nije lepo nacrtano, a neko bude ovako. Onda se poklapaju 2 i 4. Ovde je 3, ovde je 4. Onda, šta je tačka 5 koju smo nacrtali? To je, fazni ugao je pi, V1 je jednak nuli, to je u redu, dakle, to je tačka 5. A šta je sa V2? V2 je nekakav pozitivan. Da li znate? Dakle, ovo je tačka 5. Dakle, kao što vidite, jasno mi je da nisam baš mnogo koristio li sa žive figure za određivanje faze. Ovo je početak. Ovde sad imate malo fizikalije oko elementarne trigonometrije, treba da držite koncentraciju, pošto ovo nije baš osobito zanimljivo što ste videli, ja sam izgubio koncentraciju pa sam jedan minus prebacio u plus, i evo ga početak.
E sad, pošto sam ja napravio računsku grešku, ups, ostalo je 40 sekundi do kraja, šta radimo dalje? Koja je sledeća tačka koju analiziramo? Sledeća tačka koju analiziramo je šta? Evo je ovdje. Zero crossing, silazni, napona V2. Dakle, V2 je crni napon, V2 crni napon, njegov zero crossing, evo ga ovdje, to će biti tačka 6. Koliki je u tački 6? Evo, ovo će biti tačka 6. U tački 6 kolika je faza? U tački 6 vam je 6. Vam je pi pola plus fi, pardon, omega 0t minus fi jednako pi. Znači fi, omega 0t je jednako pi plus fi. Znači pi plus fi. A koliki je V1? V1 je Vn1 sinus od pi plus fi i to je otprilike kraj tih ružnih sinusa. A koliki je napon 2? Napon 2 je u tački 6 0. Onda imamo tačku 7. Šta je tačka 7? Tačka 7 je maksimum od... Ovo će biti tačka 7. Ovo se sad sve više komplikuje. Dakle, to će biti tačka 7. Tačka 7 je maksimum od napona V1. Dakle, napon V1, minimum od napona V1 je minus 3 pi pola. Koliki je V2? On je Vn pola više Vn pola. Ovo će da bude minus Vn1. Minus Vn1. A onda će V2 da bude, šta će da bude V2? Evo ga, sad treba da nađemo taj ugao. Mislim, ja našao taj ugao. Dakle, omega 0t je jednako 3 pi pola. Koliki je Vn2? Je 3 pi pola minus fi. Dakle, Vn2 sinus od 3 pi pola minus fi. Onda što imamo sledeće? Sledeće je maksimum ovog napona ovde. Taj maksimum napona gde će da bude, pritom ti maksimumi mogu da budu interlit, zato što može da nastane problem u tome ako vam fi pređe pi pola, onda se redosled svega toga ne ide. To nastaje malo kao problem u tom slučaju. To je tačka 8. Ta tačka 8 kaže da je, tu nije maksimum nego je minimum, u tački 8, dakle, ovo sve možete tačku po tačku da napišete, dakle, tačka 8, ovo je super dosadno, ja se izvinjavam, ali sa šta da radimo, imate da vam je omega 0t minus fi jednako 3 pi pola. 3 pi pola. Dakle, vam je omega 0t jednako 3 pi pola plus fi. Dakle, evo ga ovako. Imate da je omega 0t 3 pi pola plus fi. Koje je to minus 3 pi pola? Ovde nije minus 3 pi pola, nego 3 pi pola. Dakle, to je to. Pi, 3 pi pola, dakle ovde sam neku grešku napisao minus, a ovde je trebalo da je minus, da jeste. To je to, Vn2 sinus 3 pi pola minus fi, jeste, to je 3 pi pola minus fi. Ovde će biti minus Vn2, a ovde će biti Vn1 sinus od 3 pi pola plus fi. I šta je još ostalo? Ostala je poslednja tačka, a ta poslednja tačka, i tu ću valjda da stanem sa ovim predavanjem, koje je beskrajno sumorno, dakle 7, ova tačka sa minimumom V2 je tačka 8, i ovde završavamo sa tačkom 9, koja je isto što i tačka 9. Dakle, od tačke 8 se vraćamo na tačku 1. Moguće je da sam tu i tamo napravio neku računsku grešku, bar sam sebe uhvatio na nekoliko. Šta je poenta? Poenta je 7. To mi je po Vm1 minimum. Gde se to nalazi ovde? Ovo je tačka 7. Gde je tačka 8? Minimum po Vm2. Evo je tačka 8. I sad možete sve da ih položite. I šta vidite? Vidite da vam se okretala u kontraklokovi smeru vaša krila.
Dakle, okretanjem jednom i u drugom smeru ću da vam ilustrujem na sledećem času i to će da bude dosta važno, jer će to da nam kaže mnogo toga. Ono što mene sad interesuje jeste samo da odredite i to sa što je moguće manje ovoj fizikalni i matematički. I odakle ću da odredite? Odredit ću iz ove jednačine, kada mi je V2 jednako voli, na primjer, dakle to je to, i iz jednačine, kada mi je minus sinus phi, kada sinus phi dolo plus phi, o. Šta mi je sinus phi plus phi? To mi je minus sinus phi. Dakle, to je ono što treba sada da uzmemo, da zamenimo i vidjet ćete da ovaj presek, pardon, dve mjernice vratimo, ovaj presek i ovaj presek, nosi istu informaciju kao ovaj presek i ovaj presek, i da će vam oni otkriti koliki je modul sinus phi. Ali to nešto kasnije. Ok, pauza jeste bilo dosadno, but not much I can do, mislim, takva je situacija, takav je materijal koji može da se ispriča. To vam kaže zašto ja nisam nikad ni koristio ili se žuva figura u merenju faze, a ima još i drugih razloga.